Ima ona divna pesma neprevaziđenog Mike Antića, Plavi čupera, koja me u fudbalskom smislu uvek asocirala na mog današnjeg gosta. Pravo iz galerije Asova stigao je Neđa Nedeljko Milosavljević. Čuveni, trofejni fudbaler Crvene zvezde, vezan za onu stariju generaciju koja nije uspela da osvoji kup UEFA te 1979. godine, ali koja je ostavila veliki trag u Evropi i čini se najavila ono što će se desiti 1991. godine u Bariju. Neđo, dobrodošao. Bolje vas našao, dobar dan. Sad, iz ove perspektive, kad pričamo, kažem, za one mlađe, kako je sve to bilo, ne mogu da se otmem utisku, jer sam bio svedok tih 10 utakmica i te čuvene generacije koje je na zaprepašćenje, čini mi se, Evrope, pogotovo posle prve utakmice protiv Dinama iz Berlina, stigla do tog finala i nesretno nije uspela da ga osvoji. Kako to izgleda sad iz ove perspektive, evo koliko, 43 godine kasnije? Pa, tu sezonu smo počeli, to je bilo 78. godina, Branko Stanković je došao za trenera i promenio dosta stvari u načinu priprema i baš smo mnogo trenirali i radili. Nismo znali ni planirali da ćemo te sezone stići do finala, ali pogotovo posle one prve utakmice u Berlinu, poraz od 5-2, igrali smo revanš ovde protiv Dinama iz Berlina i napravili taj preokret i to posle prvog poluvremena smo gubili 1-0. Od tad nam je krenulo u Evropi, mislim, izbacili smo dosta dobrih klubova i to je bilo strašno jako takmičenje te godine. Podsjetimo, u Berlinu je bilo 5-2 za Dinamo, čuveni Ridiger, tada centar for istočno-nemačkog prvaka, jel? Jeste, jeste. I ovde krene sve po onoj kiši sa 1-1. Kiša, da, i ovde smo gubili poluvreme 1-0 i niko nije ni očekivao da ćemo napraviti takav preokret. Čak je, ne znam koliko, pola sata pre kraja jedan deo publike i napustio, pošto je bilo jako loše vreme, ali eto, posrećilo se, imali smo sreće da prođemo i od tad je, kažem, krenulo nekako, imali smo i sreće, ali smo dobro igrali baš ono. Vratit ćemo se na to čuveno finale, odnosno sve te utakmice do finale i to čuveno nesrećno finale sa, čini se, greškama sudija koje su neispravljive. Ali početak rođen u Aranđelovcu, šumadijsko dete, ali nekako to fudbalsko rudaranje je krenulo iz Lazarevca. Da. Pa ja sam rođen samo u Aranđelovcu, nismo živeli u Rudovcima, to je znači između Aranđelovca i Lazarevca. Posle sam se preselili u Lazarevac, ja sam imao, ja mislim, 9 godina. I počeo sam treniram u Kolubari, tako sam krenuo i zavoleo, mislim, ono, voleo sam fudbal od kad sam se rodio, ali počeo sam zvanično da treniram u Kolubari iz Lazarevca. Dolazak u Beograd sa 17, čini mi se, godina. Ja sam došao u Zvezdu sa 14 godina. Toma Milićević, kao i mnogo generacija ranije, odigrao presudnu ulogu. Tu smo imali, da, najtalentovanija deca iz cele Srbije su dolazila tu kod nas na stadion. Zima je bila, decembar, mesec, kao neki turnir u fudbalu u ovoj hali dole, u sportskom društvu. Tu me zapazio Toma Milićević i onda sam već od tad su oni stupili u kontakt sa mojim roditeljima. Ja sam već 73. četvrte, znači počeo od proleća da dolazim dva put nedeljno na treninge u Beograd. Zbog škole, da bi završio osmi razred u Lazarevcu, ali sam dva put nedeljno dolazio na trening, onda sam na letu 74. prešao zvanično u Zvezdu. Imao si sreću da budeš deo te generacije kao najmlađi član te ekipe koja je 79. Dule Savić, Filipović, Muslin, Kerry.
dobro je bilo što odigrao si svih 10 utakmica i taj uspeh Zvezde u Evropi pratio je uspeh na domaćoj sceni. Među tvoje tri titule prvaka Jugoslavije, tada i jednog kupa je upravo delo te generacije i čuvenog ambasadora Branka Stankovića, da, koji je, pretpostavljam, za mladog igrača jako bilo korisno jer je vodio tim tom čvrstom ruku. Pa jeste, mislim, meni je bilo malo, možda ima najteže da sam bio najmlađi. Mislim, nisam ni navikao na tu vrstu rada i ipak je velika razlika igrati za omladince i za prvi tim. To je kao nebo i zemlja, mislim. Ali kod Branka Stankovića da prođeš pripreme, mislim, to je bio pakao, mislim, od treniranja i trčanja. Zato mi je u tom smislu bilo najteže. Malo u početku sam možda i slabije igrao zato što su mi malo i teške noge, nisam navikao na tu vrstu rada, ali tek sam se posebno pred kraj te jesenje sezone oporavio i došao do svežine i onda sam i odigrao dobro i tad je bila ona čuvena utakmica protiv Arsenala i to. Neđo, za klinca, da se vratimo koju godinu ranije, ta magija i ta ljubav prema Crvenoj zvezdi, obeležila i tvoje detinjstvo, dakle, pre nego što si počeo da igraš za Crvenu zvezdu. Je li to neka bila porodična tradicija, ljubav prema zvezdi i dolazak u zvezdu ili nešto drugo? Pa, mislim, ono, ja sam, ja i moj brat koji je stari 2 godine, počeli smo da treniramo futbol i volili smo, uvek smo igrali, ono, posle škole. To se tako, uglavnom, su svi krenu. I ta ljubav prema futbalu se i otac mi je igrao futbal, ne na nekom visokom rangu, ali igrao je za futbal. I ta ljubav mi je ostala verovatno i u genima. I tako sam počeo to i u Kolubari. I onda kad je stigao poziv od Zvezde, mene tražio i Partizan. Tad ja to tad nisam ni znao jer ja sam bio klinac. Tek mi je otac rekao posle, kasnije, kad sam već prešao u Zvezdu, da me traži Partizan i OFK, da su se raspitivali. Ali on je odlučio Zvezda i dogovorio se sa Zvezdom. Uglavnom, porodična odluka. Da, da. Tvoju karijeru, čini se da su obeležili nastupi u tim mlađim selekcijama. Kad kažem mlađim selekcijama, ne mislim samo na podmladak, na omladince i na mlade timove, nego mislim na jedan uspon koji je obećavao da će doći do one visine na koju ruku na srce nisi došao kako smo svi očekivali. Dakle, pričamo o 20 utakmica za mladu reprezentaciju i u to vreme jednu od najboljih mladih reprezentacija Evrope, učesnika svetskog prvenstva 1979. godine u Japanu, koji je tebi drag iz više razloga, jedan je to poznanstvo i upoznavanje sa Maradonom. Ali ajde da prozborimo par reči na temu tih seniorskih omladinskih dana u reprezentaciji, te karijere koja je išla velikim, velikim napretkom, a ipak nije došla na mesto A reprezentativca gde su svi očekivali da će biti. Pa jeste tačno da ovo. Ja sam imao stvarno taj period kad sam došao u Crvenu zvezdu, pa u roku od 3 godine, znači sa svojih 17 godina, ja sam već polako prebačen u prvi tim. Igrao sam i za omladinsku reprezentaciju i za mladu reprezentaciju. Najavio sam, mislim, ono, veliku karijeru. Nije se ostvarila kako su svi zamišljali i planirali, ali dobro, to je sve život. Delimično i mojom krivicom i nekim sticajem raznih okolnosti nisam dobacio na taj nivo na koji sam trebao, za koji sam bio i talentovani. Sjeti se te generacije mladih jugoslovenskih fudbalera, konkretno na tom svetskom prvenstvu u Japanu 79. Pa ja sam, to je, ja sam tad već igrao finale Kupa UEFA u maju, a to je u septembru svetsko prvenstvo. Ja sam tu, malte ne, ja mislim, bio jedini prvotimac. I još sa internacionalnim iskustvom. Koji je već odigrao u Evropi dosta utakmica. Bio je problem i Zvezda da me pusti na to svetsko prvenstvo, jer je već počelo u septembru sezona evropskih utakmica. Ali, okej, to... Pa bilo je dosta dobrih igrača, bila je strašna generacija. Mislim, iz Partizana je bio
Živković i Varga iz Dinama je bio Toma Ivković i Mlinarić, iz Hajduka je bio. Ko vas je vodio? Ko je bio selektor? Selektor je bio Čele Vilotić. Čele Vilotić, da. Iz Hajduka je bio, ja mislim, Gudelj, bio Baždarević. Mislim, dosta... Dakle, iz Zvezde sam bio ja, Boško Đurovski je bio, bio je Milan Janković, Mitrović, Borko, sad možda nekoga. Da, da, da. Sam zaboravio. Uglavnom, eto, pominjemo, tad je svet upoznao Maradonu. Tad se on faktički pojavio na toj velikoj sceni. Ti si imao sreću da ga sretneš još 3 ili 4 puta posle toga. Da. U dresu Crvene zvezde, ali konkretno taj detalj je vezan da si ti jedan od retkih, ako ne i jedini igrač koji je popio kafu sa njim. Da. Pa tad smo... Da, to u Japanu, on je tad prešao u Barcelonu, posle onog, oni su osvojili, bili svetski prvaci, ali on nije bio u toj ekipi, bio je na pripremi, ali nisu ga, pošto je bio mlad. Dobro, imali su Kempesa tad. A posle sa Zvezdom igrao još 3 puta protiv njega. U Španiji smo igrali pred ove utakmice evropske, 2 što smo izgubili ovde. Igrali smo turnir u Španiji neki, mi smo njih pobedili tu 1-0 u finalu na tom turniru, mislim da je bilo u Kihonu ili tako negdje. Čak smo i popili kafu na aerodromu kad smo se vraćali mi za Beograd, oni za Barcelonu. Mislim, bio je strašan, mnogo veliki igrač, nema šta da pričamo o njemu, ali bio je dobar da sa Šmekir. Dođo smo do tog čuvenog dvomeča protiv Barcelone, kažeš da je prethodila ta prijateljska utakmica koju ste pobedili u Španiji. I to je bio jedan od razloga što Zvezda nije prošla te godine u Kupu UEFA protiv Barcelone, bez obzira na genijalnost Maradone, Šustera i svega onoga što smo videli posebno na ovom stadionu. U Barceloni je opet bila egal utakmica. Ima jedan poseban detalj vezan, bojim se da su retki primetili da onaj hod i trk Maradonin ka Diki Stojanoviću, koji je prethodio onom veličanstvenom golu, ti si iza u pokušaju da ga zaustaviš, pa makar i faulu, međutim nisi uspeo. Pa nisam, mislim, on je stvarno bio majstor i toliko brz sa loptom. Ja sam pokušao to od centra, bio sam nešto iza njega, ali sam pokušao bar da ga stignem, bar da ga sapletem ili nekako da uklizam da... Ali nisam uspeo, nisam. Ali, mislim, on je i odreagovao posle s onim lobom, to je, mislim, majstorski. Ide mu je ceo stadion aplaudio. Mi smo kao deca bili na tribinama i bukvalno čitav stadion, svih 90.000 ljudi koliko je bilo, je taj potez pozdravio aplauzom, gde se vidi ta potkovanost i to znanje i ta ljubav i emocija fudbalska beogradske publike. Da. Kako ste vi reagovali, igrači na terenu, ako se setiš baš tog detalja kad lopta na neki posebno Maradoni način leti preko Dike i ulazi u gol? Pa sad iz ove perspektive to kao da gledaš neki film, mislim, to kao da nisam bio ja, kao da, ali pa nema šta, mislim, tu mi smo tako i vaspitavani u Zvezdi da igramo uvek na pobedu. Zvezda traži svaku utakmicu da igraš da pobediš. Možda nas je ta pobeda na tom turniru malo i opustila da smo računali da možemo da igramo mi protiv njih i otvorenije nego što bi trebalo, ali smo platili cenu to. Ali, pa nema šta, samo da mu čestitaš, da pružiš ruku, nema tu... Najbolji svih vremena. Da. Da, najbolji, da. Mislim, mada i Šuster tu bio u toj ekipi, ali pored njega su svi u senci. Tako je. Tih 138 utakmica, ako sam ja dobro pročitao za Crvenu zvezdu, nije mnogo s obzirom na 8 godina koliko se igra u Crvenoj zvezdi, ili prosto nije se igralo kao danas. Da. Vikend, sreda, subota, utorak, četvrtak, potpuno. Ali odlazak tvoje Zvezde je išao preko Zrenjanina u inostranstvo. Šta se tu tačno desilo? Pa sticaj raznih okolnosti, mislim, kako sam ja otišao iz Zvezde, mislim, ja tu
sad ulazim u neku... Analizu kasno. Analizu ili zbog čega, šta, ne bi, mislim, to je bilo, prošlo. Niko mene nije iz Zvezde oterao, tako se to izdešavalo. Otišao sam u Proleter. Bio je završen onaj prelazni rok za prvu ligu, a ostala je druga liga. Ja sam želeo da odem samo da igram. Imao sam problem tu sa Gojkom Zecem. Tako da sam posle toga i otišao u inostranstvo. Rekao si malo pre raznorazne okolnosti, pa delom i moja krivica. Da. Ti si važio za mirnog, poštenog fudbalera koji nije pravio probleme, ali s obzirom na tvoj fudbalski pedigre i igrački pedigre, ta nepredvidivost kakvog te ja pamtim, nije došla do izražaja u punom kapacitetu, što je apsolutna šteta s obzirom na talenat koji si imao. Šta to zameraš sebi? Pa, mislim, ja sam tako i vaspitavan i da takav sam u prirodi. Ne mogu da sad kažem, nije ni u redu, ta je kriv ili ova, ili pojedinac, ili ne, mislim. Ja sam uvek bio Zvezdino dete, školovan sam u Zvezdi i kao fudbaler i kao ličnost i znam šta je Zvezda i šta traži Zvezda. Najavio sam da mogu sve to da kao mlad. Nisam posle dao, kad sam trebao najviše da dajem u tim nekim godinama, ja to nisam pokazao. Sad, zbog čega, kako, šta, nisam imao možda i sreće i tako. Neke su se dešavale neke promene i trenera, neko me nije shvatio i šta da radim. Ali u svakom slučaju tih 10 utakmica u kupu UEFA, što je to obeležilo moje detinjstvo, i verujem, mnogo gledalaca pamti tu Crvenu zvezdu, tako, baš kao jedan ukras jugoslovenskog fudbala, to je za ono vreme bilo ravno Bariju iz 1991. godine. I uvek je tu onaj čuveni gol Duleta Savića u kom si učestvovao na Hajberiju protiv Arsenala, gde i čuveni Vladanko Stojaković kaže Neđa Milosavljević, Crvena zvezda u belim dresovima, i nekako to i onaj gol Duleta Savića opet protiv West Bromwicha i slobodnog udarca sa onom raketom što prolazi iza, nekako mi je to ostao ukras sve do tog finala koji je priča za sebe. Da. Pa, odigrali smo ono, kao što sam rekao, tu sezonu stvarno fantastičnu u Evropi. Pa dobro, ta akcija u Londonu je ostala, mislim, neko kaže da je to proglašena kao najbolja akcija u tim nekim evropskim takmičenjima, ali da li za tu godinu ili ne znam, nije bitno. Da, Vladanko kaže, ne znam, možda bi trebao brže da se oslobađa lopte. Takva su bila tad razmišljanja i shvatanja fudbala. Danas to, na primjer, ne važi. Danas je kontra, je li tako? Danas svi se trude da zadrže pa da nađu pravi prostor, ali eto, posrećilo nam se, bila je stvarno lepa akcija i stvarno lep gol i da prođemo dalje i kasnije do finala. E, i sad to čuveno finale. Pa finale smo igrali mi protiv, mi smo već izbacili Hertu, Arsenal, West Bromwich, znači mi smo već malo skupili tog evropskog iskustva i mi smo mogli da igramo protiv njih kao što smo igrali. Ja mislim da smo bili i bolji i prvu i drugu utakmicu. Možda nam se nije vratila taj neki deo sreće što smo imali u prethodnim utakmicama, pa nam tu se, ovde smo primili ono autogol Jurišića. Da, za klince da podsjetimo, Borussia iz Mönchengladbacha sa tada najboljim špicom na svetu, Alanom Simonsenom, malim dancem, đavolom koji je sa svojih 1,70 m, ja ne znam da li je imao više od 65 kila, prosto žario i palio po Evropi, bio je Linen. Linen, da. Čuven po levoj strani igrao i Borussia Mönchengladbach u svakom slučaju prava bundesligaška nemačka ekipa, ali i Zvezda sa onim iskustvom protiv Dinama Berlina, sa dve izbačene ekipe i sa još jednom izbačenom ekipom iz Bundeslige, Hertom u polufinalu 25. aprila 1979. ovde na stadionu i još plus ona dva engleska dvomeča protiv je bila ne na pragu, nego gotovo da su svi očekivali s razlogom da će Crvena zvezda. Desio se onda taj Beograd i taj nesrećni gol Jurišića
koji je i dan danas neobjašnjiv. Da, ali, ali mislim, nije ništa to je futbol, to se dešava. Ali nije ništa nije poremetio to, u finalu gde je Zvezda bila apsolutno bolja i onda je na scenu stupio taj čuveni sudija. Pa da smo ovde dobili 1-0, da je ostalo 1-0. Druga, mislim, tamo isto sudija nam svira penal. Ne, mislim, nepostojeći. Mislim, to se kasnije videlo da to nema veze sa penalom. Nisam dugo znao posle toga da je njemu to u stvari kao bila zadnja evropska utakmica, Italijan, kako se zove? Michelotti. Michelotti, da. I on se oprašta na Ali smo utakmice. Imali igru, imali smo šansu, ja sam imao šansu, imali smo šanse da izjednačimo i da, mislim da bi ih u produžetku pregazili. Ali, šta da radimo? Da, tako. Da, ostala je legenda u svakom ostalo, slučaju. Ostalo je, mislim, veliko iskustvo i za igrača, ali i za klub. I klub je dosta naučio iz tih utakmica i mislim da je i primenio dosta toga i kasnije i ovo da im se posrećilo posle 91. Da, zato sam i vezao tu. Jer Zvezda je ulagala non stop i trudila se da napreduje. Jer Zvezda je merilo evropski futbal, jer Zvezda pripada evropskom vrhu. To nema. Kao što ove generacije sad ovo što radi ovih 5 godina, to je. Tako je. Znači, Zvezda su uvek meni bila evropske utakmice. Da. Odlazak u inostranstvo, za početak Austrija, onda Grčka, ne tako veliki klubovi, ne tako dug staž. Da. Pa u Austriji sam bio 4 godine. U Austriji sam igrao odlično. Ali klub nije bio tog ranga. Da to bude tako vidljivo. Da to, mada sam imao dosta ponuda, ali onda u ono vreme nije postojalo da kad ti istekne ugovor da si slobodan, nego klub je stalno tražio obeštećenje veće nego što su ovi drugi hteli. I mene tražio i Rapid i Admira Bečka. I ja sam igrao, osvojio kup Austrije. Pobedili smo u finalu Tirol koji je trenirao ovaj Ernst Happel. On je rekao sam najbolji vezni igrač u Austriji u to vreme kad je igrao i Prohaska i Hansi Miller. Sa Kranklom sam igrao jedno 6 meseci zajedno u mom klubu, pa je poslije došao i Kempes i s njim sam igrao. Ali u Austriji sam igrao baš fantastično. Ono baš sazrelo, valjda sam se možda i opustio poslije onih nekih tih turbulencija kad sam otišao iz Zvezde. Možda sam i tad i sazreo, ja sam otišao sa 26 godina. Znači, do 30. godine sam odigrao baš fantastično tamo. Selidba u Grčku je bila pa, Grčka, plan za kraj karijere, jel? Pa, Grčka mi je došla, eto, čeo sam u Španiju da odem, u Albacete, pa se tu isto nešto iskomplikovalo oko transfera i onda sam prihvatio da odem u Grčku, eto, čisto, ajde, mislim, nisam... Ne planiram. Uvek pitam goste iz tog fudbalskog miljea Asova Crvene Zvezde kako igrač prepozna kad je vreme za kraj karijere? Pa ja mislim da najviše utiče ako je neko imao neke teže povrede i to je onda način treninga, teške pripreme, onda se mnogo više treniralo nego danas. Danas ipak više vodi računa i onda se baš treniralo, mislim, ono, pripreme su baš bile i letnje i zimske, baš teške. Pa uglavnom, ko je imao neke te povrede, onda ti se smuči, valjda ne možeš više da dođu neke godine kad osjetiš da nije više... Da nije više to. I šta je bio plan za posle fudbalske karijere? I da li se ostvario? Pa nisam imao neki plan. Mislim, jedino što nisam i što nisam nikad imao neku želju i ono da postanem trener. Eto, ne znam. Što je retkost. Što je retkost, zašto. Ali nisam imao neku želju to da budem trener. Ali dobro, posle sam... Radio i u fudbalu i tako, mislim, tu sam, volim fudbal, pratim, vikendom gledam mlađe kategorije, unuk mi je tu u Zvezdi sad. Tako da, tu sam deo fudbalske priče. Ako se ne varam, petoro unučića, da? Petoro, da. Petoro on je najstariji, da, tu je sad. Taj tim Crvene Zvezde iz 79. godine je ostao na okupu i danas.
Vi se družite, često vas viđamo zajedno na stadionu, što je baš dobar primer za ove mlađe generacije koji prosto nemaju vremena za takvu neku emociju kako ste vi imali. Mnogo mi je drago kad pročitam, kad vas vidim da ste zajedno i kogod mi je došao u goste, uvek pominje onog drugog, što je i bila ideja ove fudbalske priče, znači ne samo igra i fudbal, nego i život i druženje, u stvari ono što Zvezda i jeste. Da. Pa viđamo se, imamo mi tu i naš klub veterana, ali viđamo se baš, mislim, viđam malte ne, ajde, ne kažem svaki dan, ali imamo i tu sekciju veterana, putujemo, igramo utakmicu, ali viđam, na primjer, Šestića, Borovnicu, Pižona, Boška, Krnpotu, Miletovića, Blagojevića. Viđamo se, jedna Duleta Savića. Pa mi smo ta jedna grupa, bilo je nas otprilike u to vreme 15-16 i viđamo se i dan danas i družimo se i podsjetimo se nekih stvari. Tako što je lepo da i ovi mlađi vide i da nauče da ipak smo mi deo Crvene zvezde. Mislim, bez zvezde mi ne bi bilo niko to što jeste. Tako je. Kako ti sad iz ove perspektive izgleda Zvezda 21. veka? Sve mnogo drugačije, ostala je ta emocija, ostala je ta ljubav, ostala je ta privrženost i taj huk sa severa, ti navijači, ali je Crvena Zvezda dobila neku novu, suroviju tehnološku formu koju diktira suroviji tehnološki napredni fudbal. Pa jeste, imala je Zvezda taj jedan period nekog praznog hoda, što se kaže, i poslovnih sankcija i svega, ali, na primjer, evo sad, ovih zadnjih 5-6 godina je napravila fantastičan uspeh. Možda ljudi nisu ni svesni šta je ova generacija uradila za ovih zadnjih 5 godina i ovo učešće u Evropi i Lige šampiona i ova Liga Evrope. Zvezda je prihvatila taj način modernog bitisanja fudbalskog kluba. Jer bez toga i bez ulaganja i ulaganja u tim, jer ti moraš da imaš dobar tim da bi osvajao ovde titulu, da bi imao šansu da igraš u Evropi kvalifikacije, da prolaziš, pa je pomalo skupljala te bodove da bi sad, evo, sledeće godine ide direktno u Ligu šampiona, što je, mislim, fantastičan uspeh. I za kraj, posle toliko godina, sa ovim iskustvom, sve vreme pričamo o veličini Crvene zvezde, šta konkretno Zvezda znači za Neđu Milosavljevića, za prošlost, sadašnjost i budućnost? Pa, mislim, Zvezda je jedna. Mislim da tu nema... To su verovatno svi koji prođu, koji ostave ili daju nešto Crvenoj zvezdi, da je Zvezda u srcu, tako da. Zvezda je život. Od početka pa do kraja. Eto, zato rekoh Plavi Čuperak i Mika Antić. Niste imali prilike, ovi mlađi, da gledate Neđu Milosavljevića, a stvarno je bila poezija. Baš onako kako sam ja uživao danas ovde u studiju sa Neđom Milosavljevićem. Hvala puno. Hvala vam. Nekad je bio Plavi Čuperak, sad je malo. Sad je prosedi, gospodine. Da.